Ko izgubi šta? Časti večeru. Mogu ja sad da kažem? Ne može ja. Sljedeća vežba na kojoj se takmičimo je lat pull down. Radit ćemo u chin-up hvatu zbog Davorove ruke. Ko? Ajde. Slabo je ovo bilo. A jest. Sad ćete vidite šta je šampion. Ovo teže od mene. Na 59. Bude bre, ajde. Ju, ja se jedna Još spustim. se sa invalidom takmiče. A, teško, a? Boga mi ovo neću moći. Idemo. 73 ili 79? Šta vi šta hoćeš, izgubit ćeš, tako da ti je sve Ajde jedno. sam. Nije sad problem jer je ovo teže od mene i ja ne mogu se spustim dole. Pa znam. Vidi. Ajde, ajde. A, nemoj tu cimanje, šta ga cimaš? Ne, Šta radiš ovo? Nisam se cimala. O, nisi. Uzmi cimak pa premotaj. Pa brate, aj ti spusti svoju kilažu Pa kako dole. ja? Pa dobro, sad ću ja tako da cimam, isto. Gledaj sad. Šta uvatim ovako, koliko? Pa tako, da, to je okej. Pa to je okej. To je Zato što okej. sam jak. Koliko ćeš sad? Koliko hoćeš A izgubit nemoj ćeš, sve jedno koliko ti je. hoćeš. Sve jedno ti je, možeš i do kraja dole da Ajde, vučeš. 93. A šta je to zebanci? 93 pa ćemo ići 100 pa vidjet ćemo. Ajde, samo me smara ovdje. Evo, ukoči se sljedeći. Oladio sam se načist, ajde Čuti molim. bre, mali. Hoćeš moći da se spustiš? Ne! Ne mogu da se spustim Pa to dole. je to, ništa. A i A ovo temp- mi se okreće no, okej. u rukama. Izgovori su za slabiće. Ajde. Moram da probam još jednom sad. Nema da probaš ništa, ovo znaš odmah da ne možeš. Ajde. Nije otišlo do ova. Jeste. Brada nije prešla šipku, sudija rekao ne. Prošao je. A? Daj. Hvala lepo. Ajde, koliko ćeš sveći? A kako se folira lik? Može se. Ko foliran se? Pa vidjet će ljudi na snimku da li se folira. Jeste, ovo folira se, može sve. Nam pokaže nešto, triceps. O, 107. ajde, izvolite. 107 ili ne 7, to je to, A ajde. ja imam 67 kila. Pa ja isto koji ti, viš, koliko si veća od mene. Jesam. A? Ajde, ajde. A ćeš moći nekako da me spustiš dole? Ne može, znači koliko možeš da spustiš, tako si ide. Ajde, ajde. Ostale su ti tegovi gore. A što me ponižavaš? Ali nije, moram ja da... Ja ne mogu s dvoje dupe da spustim vamo. Gledaj sad, gledaj, vjuči se. Molim se Bogu da ne uspe. Gledaj sad. Hoćeš 3 puta, 4, 5. Ajde, trik. Aaaa! Šta je to? Jedva prešlo? No rep. No rep. Ajoj. Ali dobro, dosta. Ajoj, sve no rep. Ipak, Nije ispružio lakto je. prva je bila dobra. Brada? Pa ne, prešla, ja, išla je malo Kamila i žirafa, ali dobra.